Da, lagano cveta i buja život u Beogradu, videli ste, dakle, prvi znaci proleća i sa prolećem dolazi nekako bolje raspoloženje, bar to očekujemo i neretko smo i navikli na takve momente. Međutim, postoje trenuci kada nam je neophodno da nešto učinimo kako bismo se osjećali srećnije, da pročitamo neki dobar tekst ili pak, naravno, da učinimo nešto za sebe. Mi vam predstavljamo jedan interesantan magazin za koji svi Beograđani svakako da znaju i šire, ali oni su imali poseban jedan jubilej prošle nedelje, 8 godina postojanja su proslavili. Sa nama je Jasmina Stojanović, koja je urednica časopisa Sensa, časopisa za srećniji život. Dobrodošla, Jasmina. Dobro, dobro. Hvala što me zove. Možeš li reći da je tvoj život srećniji od onog trenutka kada si počela da uređuješ Sensu i da radiš jest, okru iste? Jest, i bogatiji, i srećniji i bogatiji. Svakako, što se tiče ljudi, što se tiče znanja, nekih tehnika, prečete do boljeg raspoloženja, inspirativniji, a čak i onda kada nije, znam način ili bar pokušavam da ga učinim takvim. Tako da ne tražim više onako da su svi drugi krivi, nego pogledam šta mogu ja da uradim da go... To jeste negde varka da ljudi koji čitaju različite tekstove misle da kada budeš naučio to što čitaš ili pak, dakle, savladao neku od tehnika, da će nestati svi problemi. Ne, nije tako da ćeš samo imati drugačije alate. Zato što smo mi skloni da verujemo da su problemi u svima, sem u nama. I da su svi drugi krivi, da je sve drugo krivo i da smo mi super, a ništa ne valja. I onda mislimo da će sve da nestane ako mi naučimo neku tehniku. Međutim, sve se menja onoga trenutka kada mi počnemo da se menjamo i onda kada mi promenimo ugao iz kog gledamo stvari, te stvari počinju da se menjaju. To i jeste jedna tema našeg martovskog broja, kako zapravo da sagledamo sebe, da u sebi neke stvari promenimo i kako će se onda to odraziti i na naš spoljašnji svet. A uvek se odrazi. Da. Uvek. Bilo po pitanju ljudi koji jednostavno odu iz našeg života na sasvim miran način, samo ih više nema, prestanu da nam se događaju stvari koje su nam se događale, nisu nam se dopadale, počinjemo drugačije da reagujemo, ne reagujemo više možda emotivno ili na onaj neki način koji je nama donosio neke dodatne probleme, nego kao da se malo sve to uspori i tako. Da. Pre 4 godine kada si došla u ovaj magazin, kako si videla, dakle, svoju misiju rada, uređivanja časopisa, a kako je to danas? Danas je samo potvrda onoga što sam želala pre 4 godine. Pre 4 godine Sensa je bila dosta zatvorena. Dosta u smislu da je postala određena grupa ljudi koja se razumela, bavila sa ovim temama i onda su samim tim i voljeli magazin. Moja ideja je bila da se to otvori, da se proširi, da skoro svaka kuća u Srbiji, ako je moguće, ima magazin ili zna, ili je čuo, ili čitao, ili je neko nešto preporučio. Tako da smo mi tako i krenuli. 2012. smo imali ulicu srećnih misli, zatvorili smo Čekaljubinu, to je bio vikend gde smo prvi put tako je na ulicu, da kažem, izveli sve naše saradnike, teme i ta Čekaljubina je zaista bila tog vikenda ulica u kojoj je bilo mnogo ljudi koji su mogli da probaju tehnike, da se upoznaju sa našim predavačima i da shvate da to nije ništa strano, ništa neobično, ništa njima neuhvatljivo, već samo još jedan način na koji mogu da poboljšaju taj svoj život. Tako smo nastavili. Sensa ima stalno, organizujemo radionice, seminare, predavanja, druženja, stalno se nešto događa, stalno smo okrenuti ka čitaocima i ka javnosti i stalno predstavljamo ljude sa kojima sarađujemo. Upravo sa tom idejom da probaju, da vide šta je to što njima odgovara, a uz magazin da te savete i primene. Pošto naši tekstovi uvek imaju praktičan neki savet, da ako baš niko ne želi da ide na predavanje, ima predrasude, može kod kuće sam da uradi nešto za sebe i da se osjeća bolje. Koje su neke predstojeće radionice i predavanja koje možemo da najavimo? Svakako nas očekuje Sensa Weekend. Čim budemo imali neku informaciju, mi ćemo to postaviti putem naših društvenih mreža. Sigurno neki još dodatni seminar i radionice. Ovog meseca smo imali 8 tema, 8 lokacija, 8 događaja povodom 8. rođendana, tako da je to isto bilo vrlo zanimljivo i posvećeno. Uvek neka prate naš sajt lovesensa.rs, našu Facebook stranicu i moći će da se informišu o našim događanjima. Koje su želje za predstojeći period, za naredne 4 godine, ajde, ili za 2 godine, zavisi koliko ćemo da želimo napred? Pa evo ovo što sam rekla, da skoro svaka kuća ima Sensu i da neko čita i da neko zna i da su čuli i da primeni neki savet.
to će biti neverovatan uspeh. To je recimo jedna od mojih želja. Koliko je različit sadržaj štampanog izdanja Sense i portala? Nekako je danas internet, prosto dakle mediji na kome se svi informišu sve više, sve češće. Ima li tamo više informacija nego u samom broju i kako ste koncipirali? Drugačije je u tom smislu što se naravno internet bavi i posetama i tekstovima koji su atraktivniji za širu javnost, tako da ima malo više astrologije. Mi nemamo u magazinu toliko astrologije kao što imamo na sajtu. Uglavnom su to brzi saveti, kraći recepti, tako da u tom smislu da, razlikuje se. Magazin sam po sebi ipak ide nešto dublje, istražuje dublje teme. To su sagovornici koji su uglavnom stručnjaci, lekari, uspješni life coachovi koji svojim primjerom pokazuju. Svakako su duži tekstovi i treba vreme da se pročita i to i jeste ideja. Kad mi neko kaže malo je duži tekst, pa ja nemam vremena, ne. Vreme mi kreiramo i ideja jeste da magazin se uzme u ruke, da se sedne i da se posveti tom tekstu, toj temi, jer se tog trenutka mi posvećujemo sebi. Nije stvar u novinama, da li ćemo da sednemo i da prelistamo, nego je stvar u tome da uzmemo vreme i da ga posvetimo sebi i da nešto novo saznamo i naučimo i primenimo. Da, divan prikaz. Mi za vas, poštovani gledalci, imamo dva poklona, dakle, novi broj Sense i poklon paket koji nam je Jasmina Stojanović donela, 2650485, javite se, 011 je pozivni broj za Beograd. Jasmina, šta je ono što si ti lično naučila radići, dakle, u Sense i radići, uređujući ovaj časopis. Dakle, rekli smo, menjala se časopis, menjala se ti. Ali šta je ono što vidiš da je negde preko potrebno danas ljudima u Srbiji, u Beogradu, a da si ti prošla kroz takvo iskustvo i da sada možeš da kažeš da, učinite tako, bit ćete bolje? Upravo ono što sam malo pre rekla, da ne tražimo krivce u drugima, pre svega krivce i odgovornost, ali to je zaista najvažnije. Onoga trenutka kada sam ja počela da posmatram sebe u situacijama u kojoj mi se događaju, tog trenutka su te situacije počele da se menjaju. I to je zaista, to je malo teško, jer onda kada nam se desi nešto loše, mi treba da prihvatimo odgovornost i za to loše, ne samo za dobro. Pa onda zašto sam ja to, kako sam ja tome doprineo? Postavljanjem pitanja mi zapravo dolazimo do analize i našeg ponašanja. Posmatranjem drugih ljudi, recimo, to mi je isto fantastično poslužilo da shvatim da su drugi ljudi naša ogledala i da sve što nam se događa, to je ogledalo nekog našeg možda trenutka, situacije, osobine koje nam se ne dopada i nećemo da vidimo i nećemo da prihvatimo. A onda je vidimo u drugome. A vidimo je u drugome i smeta nam. Tako da najviše volim zapravo da vidim zašto mi neko drugi smeta. Šta je to u njemu što ja kod sebe ne želim da prihvatim. Onog trenutka kada to prepoznam, to jednostavno nestane. Ili ta osoba nestane, ili se ta situacija razreši. Tog konflikta više nema. Nema u krajnjem slučaju tenzije. Dakle, samo važno prepoznati. Važno je, vrlo je važno prepoznati. A šta onda sa tim kad se prepoznam? Dakle, da li menjam u sebi ili ne menjam? U većini slučajeva same se stvari reši. U većini. Ako to nisu, naravno, neke dublje situacije. Ja pričam o nekim, dakle, svakodnevnim situacijama. Da, nekim svakodnevnim, da. I ono što mi je isto važno jeste živjeti svesnije, što je bila tema našeg broja. Znači, prosto da samo shvatimo da onoga trenutka gde smo, budemo prisutni mislima, da je to sasvim dovoljno da nam već bude bolje. Da ako držim magazin u ruci, da budem svesna tog magazina, da ga osetim, da mi nisu misli na nekom drugom mestu, sa nekim drugim ljudima u nekoj drugoj situaciji. Jer onda nastaju greške i onda komplikujemo sebi život. To su one situacije kada krenemo, pa nam ispadnu ključevi, pa se uhvatimo za ključeve, pa kasnimo, pa žurimo na autobus, pa ulazimo nervozni i samo stvaramo nove krugove i nove situacije neprijatnosti, prosto i da kažemo sada neke negativne energije. Nije to ni negativne energije, to su prosto te posljedice neke naše neosvešćenosti tog trenutka. I ovdje imamo fantastičan tekst da sve što radimo, radimo sa punom pažnjom. I da onda to više nisu prazni gestovi, to postaju gestovi skoro pa meditacije. I imaju vrednost. I onda znamo šta radimo tog trenutka. Onda ne možemo da se izgubimo u nekoj ulici jer smo prisutni tog trenutka, znamo koji nam je sljedeći korak. Tako da isto i u životu, kada smo prisutni u tome što nam se događa, makoliko da je teško ili lepo, mi znamo koji nam je sljedeći korak. Možemo da vidimo, misli su nam bistre, emocija je smirena, lakše dišemo, lakše vidimo, lakše delujemo. Da, da. To je jako važno i vrlo je lako. To nije nešto što zahteva neku tehniku. Naravno, postoje stvari koje se rešavaju dubljim tehnikama, ali ovo je nešto što može svako od nas da uradi u bilo kom trenutku. Tog trenutka gde smo, postanimo svesni toga što radimo. I uživajmo. I uživajmo. Automatski počinjemo da uživamo. Da,
jer primećujemo stvari. Za sam kraj ovog razgovora, imaš li utisak da nekako nestaju oko nas predrasude kada su u pitanju ovakvi načini razmišljanja, ovakvi tekstovi, ovakvi časopisi? Ljudi nemaju više toliko predrasude. Zato što, naravno, da kažemo, mi univerzum i to tako zovemo i to je naš način na koji se obraćamo, ima svoj način da nam pokaže kako možemo da napredujemo. Vrlo često to budu bolesti, zato što telo ne laže i ono što mi ne želimo sebi da priznamo i ono što ne želimo da promenimo, nama telo pokazuje. I što ga više forsiramo, postane sve teže i onda se manifestuje u vidu fizičkog oboljenja. Tako da to najčešće budu bolesti ili neke druge životne situacije na koje nas prosto natera da se okrenemo sebi. Tako da, mislim da sada kako je vreme teško, odnosno kako je neka situacija, tera ljude da se okreću ovim tehnikama i da što više rade na sebi. S jedne strane je to loše, s druge strane je dobro zato što znaju koliko sada mogu. Hvala puno, dakle, da poželimo još puni, još dugo, dugo da radite, da stvarate dobre članke, dobre misli u ovome gradu i u vašem časopisu. Hvala. Hvala vam.